директор не треба да се меша у рад синдиката, он треба с синдикатом да преговара о разноразни ствари, но пре свега условима рада, ХТЗ опреми, заштити и тако далје, и тако далје, о неким повољностима односу на онај колективни уговор који се подпише горе са владом, али је врло важно да се директор пред радницима изјасни da li on može da obezbedi sredstva za povećanje plate, da li imamo te pare ili nemamo, povećati platu, a povlačiti kredite da biste to isplatili, to je direktna šteta koju možete naneti firmi, pa u nekoj, kroz određeno vreme, u nekoj krajnjoj varijanti i celoj firmi. Mi smo imali sredstva, eto to i ova dobit pokazuje, ja sam želao da se plate povećaju, mislio sam da... Prvo što imamo para, a drugo da to bude našim ljudima dodatna stimulacija za rad koji imaju i još veća stimulacija za rad koji će uložiti i trud, da ih dodatno motivišemo. Zašto do tog povećanja nije došlo, ne znam, ali je... Isplatili ste im ovo. Ali je svakako, eto, bar se došlo do te solidarne pomoći koja u ovoj godini nije mala, 42.000, 41.800, prošle godine je to bilo oko 22.000. Iz vaših sredstava sve? Da, normalno sve. Sve to vidi iz naših sredstava, drugih mi nemamo. S neba ne pa. Ono što treba reći, nije došlo do povećanja plati, to se tako vodi. Međutim, nama je platni fond, ajde, ovo ide, ta solidarna pomoć ide na troškovnu stranu, ne kroz masu zarada, ali je svakako trošak. Došlo je do povećanja minimalne cene rada, što je nam uvećalo fond za plate za nekih 5 i nešto miliona, ovo je oko 7 miliona, tako da je naše uvećanje, naš trošak za zarade radnika negde oko 12, možda negde i 12,5 miliona, što je više u odnosu na prošlu godinu za nekih 12%. Dakle, bolje da je došlo do povećanja plate od 5%, finansijski bi bilo manje izdatak, da je došlo do povećanja plate 10%, to povećanje bi se odrazilo i kroz penzijski fond, dakle, ljudima bi se i tamo nešto uvećalo, drugo, to povećanje bi ostalo da traje, pa bi naredno povećanje bilo još veće, zahvatujući i ovo. Sada ta solidarna naknada nije ušla ni u penzijski fond, niti u start za naredno povećanje, a mi smo, eto, opet dali 12 miliona, opet smo povećali na neki način njihove godišnje prihode za nekih 11, pa možda i 12%.